Tamaja večeras ulazi u zadrugu. Car pretrnuo od straha, Dalila mu dala jasne instrukcije, rešavaj. Dalila Dragojević i Filip Car pripremali su se za večerašnju emisiju pitanja novinara, a Dalila je primetila carevu promenu raspoloženja. Zadrugarka je posumnjala da se on plaši ulaska njegove bivše devojke, Maje Marinković, u zadrugu. Poznato je da se u Beloj kući povremeno subotom dešavaju vanredna ubacivanje, te Filip strahuje da će večeras ući Maja i pokvariti mu odnos sa udatom Dalilom. Što si napet? Pitala ga je Dalila. Nisam. Ne volim novinare subotom, rekao je car. Nije zbog novinara, ti si napet zbog ulazaka, poručila mu je ona. Meni je više da se ti ne nerviraš oko ulazaka, priznao je Filip. Ne brini ti za mene, nego ti rešavaj kako znaš i umeš, ja imam više mozga, odbrusila mu je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.